Zdravo, mi smo Dajane Patke. Ispričat ćemo vam njenu priču. Dajana ima 13 godina i ide u 8. razred. Željela bi da se bavi plesom kada odraste. Htjela bi da osnuje svoju plesnu grupu. Mi se tome veoma radujemo. Njena najveća želja je da putuje po svijetu, da upozna nove ljude i krajeve. Dajana ima mnogo drugarica. Neke od njih smo i upoznale. Sreće smo kada nas povede u šetnju s njima. Išle smo i u Novi Sad. Upoznali smo i njenu simpatiju. Nadamo se da ćemo i u budućnosti pričati neku lijepu priču o Dajani. U svakom slučaju, pred nama je još dug put.